Mati nam je bila učiteljica, otac su železničar, kao što znaš, železnički službenik. To moram da ispričam kako je u mojoj porodici, kakav je sistem vladao. Potpuno dobro. Da je otac bio apsolutni autoritet. Moj deda, po ocu, nikad nije povisio glas. Nikad ni na kog se nije izderao. I u našoj familiji, ja se toga sećam, bio sam nekog dečka od 9 godina kad je on umro, 10. Nikad nije se čula psovka. On je imao četiri sina i svakom je odredio šta će biti. I niko se nije bunio. Moj otac je, moj stariji stric, moj je otac najstariji, pa njegov mlađi brat, on ih je odredio, vi ćete ići u škole, a ova dvojica mlađi će ostati na zemlji i otvorio je jednom dućan u sebi. Mali dućan, ali za egzistenciju. Polagano se bogati, oni su vrlo skromno i skoro sirotinski živjeli, a kupovali zemlju. Jer moj deda je potekao iz sirotinske familije, njegov otac se doselio iz Staroša, ribarsko mesto, loša zemlja, siromašna. I on je počeo život sa 3 ili 6 jutara zemlje. Pa mu je onda baba donela novih 6 dukate pa kupili zemlju i tako je krenuo. Na kraju Drugog svjetskog rata skoro 80 jutara, pa posle to u tim agrarnim reformama otišlo. Međutim, on je bio neverovatan autoritet. On za vreme Prvog svjetskog rata je u vojsci. Ratuje je na austrijskoj strani, kao bolničar. I dolazi 1917. na Urlaub, na očustvo. I kaže mom ocu koji je završio prvi razred osnovne: ajde vidim šta znaš. I počne da ga propituje, pa kaže ti ništa ne znaš. Kaže kako ne znam, pa ja sam prešao sam i drugi razred. Ne, ti ćeš ponovo u prvi razred. Kaže kako, pa lal! On njega za ruku, učiteljici, i kaže on će ponovo u prvi razred. Kaže ona, zvali su ga Milutin, mada se zvao Čedomir, i to ću ti ispričati zašto su ga zvali Milutin. Kaže, slušaj, ja znam kako on prešao. Ti sirotinski živiš, skromno ti plata, moja soka tebi jednu živinku, 10 jaja i tako, i ti njemu daješ dobre ocene. A on ništa ne zna. Ja njega ne dajem u školu da ima dobre ocene, nego da nešto nauči. On će ponovo, i moj otac ponavlja prvi razred osnovne, obori ga njegov otac. I sad idu dalje. Pošto je moj otac dobar đak, i ovaj drugi iza njega, tako. Moj otac prvi završava gimnaziju, 29. godine upisuje pravni fakultet. Sad stiže 30. godine Steva, mlađi se. Kaže, i on bi pravni fakultet. Kaže, a to je kriza počela. Znate šta kaže, ja ne mogu da izdržim dvojicu. Nemam novaca. Ima neka škola gdje se besplatno može školovati, stanovati. Moj otac kaže, pa ima železnička škola, internatski tip i tako dalje, 2 godine traje. Kaže, Steva će tamo. I Steva ode, kako Lala rekao, polaže ispit, ne položi jer je daltonista, ne razlikuje boje. Znaš što znači na železnici ne razlikovati boje. I dođe i kaže, pao sam. Kako si pao? Kaže, ne razlikujem boje. Dobro, Joco, ti ćeš ići u tu željezničku, a on neka studira pravo. Pa kaže, Lalo, ali ja sam završio 1. godinu prava, nema to veze. Idi ti u željezničku, a on će, jer nemam zemlje za 4. I tako se završi. A Milutin se zvao zato, moj pradeda
je bio siromačan. U Tarušu. U Tarušu, pa se udo se u Melenici. Došao je, baba bila iz Melenaca. I tu se nastanio. I tu su oni teško živjeli. On sa 2 sina, mojim dedom i njegovim bratom, mojim dedostricom. Sad kum krsti mog deda. Donosi ga iz crkve, mati i otac ne višu. Kaže, kako se mali zove? Pita moj pradeda. Kum kaže, Čedomir. To ne može biti. Zašto ne može biti? Kaže, zato što je to gazdačko ime, a mi smo siromašni. On će se zvati Milutin. I njega su svi zvali Milutin, i on nije znao sam kako se zove, dok nije pošao u vojsku. Trebalo mu krštenica. Čak u školu se upisao kao Milutin. I ovaj mu kaže, sveštenik, pa ti si Čedomir. Pa kaže, tvoj otac nije dao da se zoveš. I sad ja se rađam. Moj deda dolazi i kaže, on će se zvati Čedomir jer mi više nismo sirotinji. Dakle, tako se odlučivalo. Kad Lala nešto kaže, to je sveti. Ja ne znam kako je on to postigao, kojom umešnošću, kojom snagom volje, snagom duha volje, šta ja znam. Ja sam ga zapamtio kao blagog dedu koji nikad nije me ljubio, nego pomilo po kosi i tako. Ručalo se nedeljom uvek zajedno kod njih. To se znalo, u 12 sati mora biti za stolom i on podeli deci. Supa, sve. I on je voleo, tu se živinke kolju, živine, ali on je uvek morao da ima 2 zaloga svinjskog. Nek ne leti, kaže, do neba niko svinja. Iz takve sam porodice potekao. Mi Vojvođani, to mi je Vasa Čumbrilović kod kojeg sam diplomirao, 14. februara 1959. godine. Nas nekolicina je popodne polagala ispite. Kad smo završili, on kaže, ti ostani. Ja ostajem, a on mi kaže, znaš šta, mi smo rešili da ti budeš Perin asistent, Petra Popović. Ja kažem, ja nikad nisam o tom razmišljao, nikad razgovarao. Ne, to on onako malo šuško kad je, to je gotovo, mi smo to rešili. Znam neko, ali ja bi radije kod Slavka Gavrilovića, koji je bio tad docent još. A ne, on je mlad, on ima vremena. Pero će u penziju za 10 godina, on mora da formira naslednika. Pa kaže, u redu, sad ako tako, da ne primam, a već sam imao ponude neke, da uređem neki list, pošto se bavim malo novinarstvom u Indeksu. A pozorište me opsedalo godinama. Mislio sam, ako neću biti glumac, ako neću biti reditelj, bit ću pozorišni kritičar. To sam pisao za Indeks, pozorišni kritičar. Sad ja to primam malo sa onako nelagodnošću i on kaže meni, to ćeš ti da budeš. Perin asistent. Idi kod njega, za koji dan, dogovorite se i tako. Ali pazi jednu stvar. Ovo da ti se ne misli. Vi Vojvođani umete da budete vrlo učeni, lepo obrazovani i jalovi. To obrazovanje da ne saopštavate drugima, držite ih za sebe i demonstrirate ih pred svojim prijateljima. Ta saznanje. A ti nemoj to da. Piši odmah. Istražuj i čim istražiš nešto, piši. Jer, kaže, ako to ne radiš, onda će doći moji dinarci, pa će malo mozgom, a malo laktovima i noktima i da vas prešišaju vas Vojvođani. I zato ste vi Vojvođani stalno nezadovoljni dođoši. Jer vas oni, kaže onu ružnu reč tako.
igrao sam ovako, Nušića Isteriju pre svega. Igrao sam glavnu ulogu u Nušićevom svetu. Igrao sam u nekoliko jednočinki lepe uloge u vlasti, u svetskom ratu. Spremio sam ulogu, to mi je isto jedna žalost, neostvarena uloga, spremio već Aleksu Žunića, svetskog špijuna. To sam strašno voleo da odigram. Onda sam igrao jednu od glavnih uloga u Pokošeno polje Branimira Ćosića, dramatizovano. Sad sam tek se dosetio objavljeno ko je to dramatizovano. To je bila sjajna predstava o društvenoj nepravdi. Jedan novinar koji sve rubrike pokriva, gdje god nešto treba on, ali ćerka mu se baci kod Višnjice u Dunav, udavi se sad njegova tragedija. On saznaje to, a mora da završi članak o korisnosti nafte kao energenta. Tako da se sjećam toga. To je ovako vjerovatno bila najbolja uloga koju sam odigrao. U svetu sam igrao Tomu, glavnog. Ja sam osjećao da nemam dovoljno fantazije, da mi treba jako dugo da pravim ulogu, da neko to napravi iz trka. Međutim, meni to nije bilo. Ja sam zato i otišao na istoriju. Kad sam se definitivno oprostio te ideje da ću biti glumac. I ovdje sam ja glumio u Mladosti pred sudom, Medvedu, Čehovljevom i tako. Ali sam vodio pozorište studentsko i na Tribini mladih i pisao kritike. Mira i tako dalje, a on kaže, pa ko vam je mentor? Pa je Kren sa francuske strane nema mentora. Kaže, kad dođete u Pariz, javite mi se, ja ću vas povezati sa Pierrom Renouvenom. Pierre Renouven vodi jednu veliku školu, ne diplomatske istorije, nego istorije međunarodnih odnosa, gdje je proširio pod utjecajem sociološke historiografije i marksizma, proširio polje istraživanja gdje su takozvane pokretačke snage ili dubinske snage, on je to zvao les forces profondes. Dakle, dubinske snage međunarodne politike, da se međunarodna politika ne pravi u diplomatskim kabinetima. U kabinetu ministra spoljnih poslova i u ambasadama, nego ona dolazi, njene pokretačke snage su od velikih ekonomskih interesa, socijalne strukture, ideja, političkih raspoloženja, kolektivne psihologije i tako. I kaže, vi treba da idete kod njega. Ja odmah potražim, nađem njegovu knjigu, on i Jean-Baptiste Birozel, njegov učenik, napisali su knjigu Uvod u istoriju međunarodnih odnosa. Ja to pročitam, proučim i sad ja znam već šta da ga pitam. Stižem u Pariz 64. godine u januaru i sad nemam kud nego idem kod tog Lemera koji mi se ponudio čovjek. I to je ime, škola vizantološka, kao kod nas to je bio Ostrogorski. Popodne, sećam se, bilo je rano, ja dolazim, pitam za Lemera, on mi odvedu i on me prepoznao odmah čim me sreo. O, mladi prijatelju, došli ste i tako. Ja kažem, jeste bi, onako ono stidljivo, znaš. Pa klinac na kraju kraja 20, koju 6-7 godina imaš. Ja kažem, došao sam po vašem pozivu da me preporučite Renouvenu. I on uzme jednu ceduljicu, jednu fišu i kaže, cher Pierre, primi ovog mladog čovjeka, to je naš prijatelj iz Jugoslavije, hoće se bavi srpsko-francuskim odnosima, pa te molim da mu pomogneš. I kaže svojoj asistentkinji, odvedite gospodina kod Renouvenog kabineta. Kod njih su uvek u 3 sata času i popodne. I ona mene odvede, prima me jedan grmalj, ovako visok čovjek, krupan,
bez jedne ruke, bez desne ruke. Invalid iz Prvog svjetskog rata. Izgubio ruku. Piše levom, pruža mi odmah levu ruku i jednim promuklim glasom, muklim, izvolite mladi čovječe. Ja kažem, ja sam taj, asistent sam na jednom univerzitetu u Jugoslaviji, treba mi pomoć. On video na Čedoviću Lemer i kaže on meni, ja sad imam čas, u četvrtak u 6 vas čekam. To bi ponedeljak. A sad idite, sredite sva dokumenta da vam otvore arhiv Ministarstva spoljnih poslova. I time se završio, prvi susret u 6, u 5 do 6 ja dolazim, nema nikoga pred njegove jedna klupa. Ja sedim skrušeno, znaš, odjednom, tačno u 6 sati, treskom se otvaraju njegova vrata i on viče, izvolite, zna da sam tu, nije ni pogled. Ja ulazim, on kaže, sedite, sad ćemo da razgovaramo. I prvo njegovo pitanje kaže, koliko vi mislite, koliko ćete meseci ostati ovdje? Koliko ćete godina ostati u Parizu? Šta sad da mu kažem, ja 60 i nešto dnevnica. Ja njega slažem, kažem 6 mjeseci. Kaže, onda ćete svesti temu na tu i tu, na razdoblje od Frankfurtskog mira do Berlinskog kongresa. I onda mi daje uputstva gdje je objavljena građa. Sad ja sam nešto već znao, razumije se, nisam došao baš uska u maglu. Onda mi je rekao, u arhivu Ministarstva spoljnih poslova istraživat ćete. Prepiska Carigrad, Pariz Carigrad. Tu ćete naći podatke. Onda prepiska Beograd, konzulat u Beogradu sa ministarstvom. I po mogućnosti, ako stignete, prepiska Beč i prepiska Petrograd. Ako to ne stignete, ne morate, jer toga je jako puno objavljeno u Les Documents Diplomatiques Français, francuska diplomatska dokumenta. Ako to ne stignete. Ali ovo morate za 6 mjeseci. Te dve prepiske, Carigrad i Beograd. I sad ja krenem. 1-2 put dnevno. Slab francuski doručak, znaš, onaj na meladom. Pijem čaj sa mlekom jer sam primetio kad se napijem kafe, počne mi lupa srce, ne mogu izdržati. Radim od 9 ujutru do 7 uveče. Mrtav. I kad sam bio pri kraju, izdržim 105 dana sa tih 60 dnevnica. Kad sam bio pri kraju, sretnem njega u Ministarstvu spoljnih poslova. Mladi čovječe, kako ide posao? Kažem, ide dobro, samo nisam još završio. Dođite kod mene. Tad i tad, petak. Ja odem, ajte recite mi šta ste uradili. Ja vam kažem koje sam pregledao. U Nacionalnoj biblioteci radimo od 9 do 2, a onda idem, da li pojedem ili ne pojedem nešto usput, metrom do Ministarstva spoljnih poslova. U 3 se otvara diplomatski arhiv do 7. I ja mu kažem šta sam uradio i on kaže mi, dobro, sad još ovo uradite i komponovat ćete ovako tezu. Prikazat ćete stanje u Francuskoj, prikazat ćete stanje u Srbiji. Te pokretačke snage francuske i srpske politike morate obraniti. A onda u to uklapajte diplomatske i vojne odnose koliko vam je neophodno. Sad ja to nisam završio, znaš. I ja se zahvalim najlepše. Pazi, to su tako konkretni savjeti. Ja sam imao profesora sjajnog čovjeka. Briljantan, pošten, Crnogorac. Kako samo Crnogorac može biti pošten. Kad je pošten. I naklonjen. Ali, znaš kakva je to naklonost bila sa distancom? Uvek na vi, uvek sa, ispričat ću ti kako me uveo u naučni rad. I uvek se interesovao šta treba, kako ide i tako, ali nije znao tu materiju kao na kojoj ja radim. A Renouven, ja smatram njega svojim pravim mentorom.
Ja sam dobro izučio njegovu metodologiju, posle sam iščitao svih 8 knjiga Istorije međunarodnih odnosa koje on u seriji objavio. 4 je sam napisao, 4 je redigovao kao glavni urednik. To je božanstvo.